Poštovani gledalci, dobroveče, ja sam Mirjana Vladisavljeva, vi gledate emisiju Otvoreni ekran. Sve više stranaka i pokreta, ali i pojedinaca, koji se odlučuju za ili najavljuju bojkot izbora koji bi trebalo da budu održani sledeće godine. Da li je bojkot pravo rešenje, da li postoji alternativa u ovom momentu i koja je to alternativa, šta posle bojkota ako bojkot uspe? Večera su moji gosti i sagovornici iz pokreta Slobodnih građana. Pored mene je Dušan Dobromirov. Dobroveče i dobrodošli, gospodine Dobromirov. I članica političkog saveta pokreta Slobodnih građana, Srbijanka Turajlić. Dobroveče. Dobroveče. Odmah da krenemo od onog što je najaktuelnije i najvažnije, pa ćemo od vas, profesorka, ako ovaj naš sugrađan ne zameri. Dakle, danas su nastavljeni razgovori opozicije i predstavnika vlasti. Vaš pokret učestvuje i dalje u tim razgovorima. Da, dakle, ja naravno ne mogu reći da ni ja lično, a ni pokret u celini ima veliko očekivanje od tih razgovora, ali je stav pokreta da prosto od razgovora ne treba odustati sve do kraja. Dakle, dok god postoji neko ko želi da organizuje te razgovore, dok god, da kažem, protivnička strana jeste, dok god vlast, bilo kom sastavu, učestvuje u tim razgovorima, naš je stav da treba učestvovati i pokušavati da se razgovorima do nečega dođe. Pa na kraju ćemo zaključiti, verovatno, da nismo baš daleko doterali, ali makar ćemo imati neke svest o tome da smo uložili napor i pokušali da razgovaramo. Jer ako nema dijaloga, vama ne preostaje mnogo toga. U bilo kom sporu ili nesporazumu, što vam stoji na raspolaganju. A da li mislite da ove ti razgovori mogu nešto da promene, a u vezi sa ovim najavljenim bojkotom? Da li mislite da opozicija može da promeni mišljenje za nekoliko meseci koji su pred nama do izbora? Pa, vreme će pokazati. Opozicija ima svoj stav, poziva se na potpisan sporazum sa narodom, koji je i Pokret Slobodnih građana potpisao, i neke partije, neki akteri su se opredelili da proglase bojkot već sada. Mi smatramo, kao što je profesorica rekla, da je još uvek rano, da još uvek treba ostaviti, da još uvek treba ostaviti taj prostor. Na kraju krajeva izbori još nisu ni raspisani, tako da smatramo da treba pokušati, zato što zaista alternativa tome nije dobra. Znači, idealno bi bilo u nekom idealnom svetu da se neki dogovor napravi, da se akteri, pre svega oni koji treba da se urazume i treba stvarno uz pomoć eventualno i neke male pomoći sa strane. A vidimo da dolaze. Da dolazi. Sačekati još neko određeno vreme i doneti onda pravu kvalifikovanu odluku. Dobro. Ako mogu još da dodam, dakle, postoje dve stvari. Prvo, ako se pogleda pažljivo sporazum sa narodom, tamo apsolutno nikakvi rokovi vezani za proglašenje bojkota nisu dati. Dakle, rečeno je da će izbori biti bojkotovani ako ne postoje fer i slobodni uslovi. Mi i dalje mislimo da ne postoje fer i slobodni uslovi, ali mi se nismo snarodno sporazumili kog datuma ćemo proglasiti bojkot. To je pod jedan. U tom smislu ne osjeća Pokret Slobodnih građana, ne misli da na bilo koji način krši sporazum sa narodom, iako je u momentu potpisivanja bilo jasno rečeno da je to tekst koji će se dorađivati na razne načine, pa nažalost tome se nikad nije pristupilo. To je pod jedan. Pod dva, mi jesmo kao pokret uputili, naš predsednik je uputio otvoreno pismo, prosto pokušavajući da dođe do situacije u kojoj bi Evropska unija svojim autoritetom pokušala da uredi izborne uslove. Mi dalje nismo dobili odgovor na to. Malo mi se čini da bi bilo neozbiljno da pozovemo jedine moguće medijatore tih izbora, a onda kažemo, sad nas ne zanima šta vi mislite, mi idemo u bojkot, a vi vidite šta ćete. Dakle, prosto se meni čini da se donose neke ishitrene odluke
zbog kojih sad svaka odluka se može i promeniti, to je tačno, ali ja prosto ne volim da donosim odluke koje ću posle da menjam. Volim bi da mogu donesem odluku iza koje onda stoji. Da, ali očigledno je da predstavnici Evropske unije smatraju da bi opozicija trebala da izađe na izbore i da sa tom namerom dolaze. Bar tako se stiče utisak, je li tako? Pa... Da pokušavaju, ako mogu tako da kažem, da ubede predstavnike opozicije da izađu na izbore. S jedne strane stiče se takav utisak u pravu, ali mislim da se sa druge strane isto stiče utisak da pokušavaju i predstavnike vlasti da ubede da bi trebale da izađu zahtevima opozicije u susret i da se znači ipak ti uslovi promene, jer na kraju krajeva da ne postoji nikakav problem, ne bi uopšte učestvovali u ovim razgovorima. Znači, samo postojanje ovih razgovora govori da neki, nekakav problem postoji i da je potrebno naći neko zajedničko rešenje. Da, ali da li uopšte postoji, da li ima vremena da se nešto promeni? Slušajte, vremena... Do proleća. Vremena ima... Šta bi to trebalo konkretno da se promeni? Vremena ima uvek. Ajte ovako, ovi razgovori su između ostalog iznedrili, barem po onome što se do sada čulo u javnosti, od strane kompetentnih nevladinih organizacija koje se bave izborima, iznedrili su neki niz stvari koje bi bilo nužno regulisati da bi se izbori mogli smatrati regularnim i fair. Prema tome, sama činjenica to dolazi od profesionalnih organizacija, a ne od stranački motivisanih i pristrasnih lica, govori o tome da smo mi, ipak ćemo doći do nekog spiska uslova za koje međunarodna zajednica može vrlo lako da sagleda da nisu ispunjeni. I sad, da li se to može promeniti? Ne može promeniti. Ja to ovog momenta ne umem da vam kažem. Ja zaista mislim da je najveći problem izbora zastrašenost ljudi da će izgubiti posao i imati ove ili one posljedice ako ne dokažu da su glasali za Vučićevu listu. E sad, na koji način se to može sprečiti? Na koji način i ko je taj koji bi mogao vas koliko je Srbiji da objasni da nije ugrožena ako ne glasa? I da daju neku garanciju. Dakle, to je veliko pitanje na koje ja ovog momenta ne umem da vam dam odgovor, ali verujem da postoje kompetentni ljudi koji bi možda odgovor znali. Jer zaista, ja stvarno mislim da je problem da nema toliko birača koji su prezadovoljni ovom vlašću. Ali ima strahovito mnogo ustrašenih, prestrašenih birača da će imati posledice ako... U malim sredinama je to još izraženije, jer ako mala sredina ne glasa za Vučićevu listu, tu se znako nije glasao. I tu ste, ako ste u javnoj upravi, ako ste u školama, ako ste u bilo kom javnom preduzeću ili neko od vaših, tu ste stvarno izloženi prosto samovolji. Ali dobro, da li bi, na primjer, mogli da se srede birački spiskovi? Ajde, to je problem, je li tako? Mediji, da se promene neke stvari i u medijima. Da li ovaj... Kada je reč o biračkim spiskovima, oni su bili nesređeni, neuređeni i za vreme bivše vlasti, kako mi volimo da kažemo sad koja je sad već bivša vlast, ali da kažemo za vreme Demokratske stranke. Da li bi to moglo? Da li bi to pokazalo dobru volju? Hajde da sednemo da uredimo biračke spiskove. Pa ćemo onda da vidimo šta ćemo sa medijima. Pa svakako da bilo kakav pomak ka ispunjenju tih opravdanih zahteva bi pokazao dobru volju i pokazao bi da ovi razgovori daju nekakav rezultat, znači da je u suštini bila prava odluka nastaviti ove razgovore, tako da svakako da bi svaki korak ka normalizaciji situacije je bio više nego dobrodošao. Ma ne moram da vam priznam, ja uopšte ne razumem u čemu je, ja uopšte ne mislim da je problem u nesređenim biračkim spiskovima. Problem je u zloupotrebi nesređenosti biračkih spiskova. Dakle, nije problem po meni ako se na biračkom spisku nađe neko ko je preminuo. To će naravno promeniti procenat izlaznosti, ali ništa bitno. Problem je u tome
što vladajuća stranka odštampa ličnu kartu za nekoga, ne ima nekoga za koga se zna da je preminio. Prema tome, ako bi vi mogli da naterate one na vlasti, samo da se ponašaju u skladu sa zakonom, vam je u osnovi sve jedno kakav je birački spisak. I zato ja nisam sigurna da, mislim, sigurno ga je dobro srediti, ali znači oni u tom slučaju neki drugi način. U krajnjoj liniji, kako god je sredila biračke spiskove, ljudi koji su u inostranstvu, a i dalje su na biračkim spiskovima građanima Srbije, samo treba znam ko su ti ljudi. Napravit ću lične karte za njih, umesto njih i glasat će neko moj. Dakle, ako ja ne uspem da sprečim štampanje ličnih karata, lažnih, svejedno kako mi izgleda spisak. Dobro, kako se to sprečava, ne znam. Da, mislim, ali dobro kako onda predstavnici Evropske unije i međunarodne zajednice gledaju na to, da li se tako nešto slično dešava u zemljama koje su već članice Evropske unije ili koje su bile kandidati, da li se tako nešto dešavalo. Dobro, spomenje se onaj bugarski voz, verovatno je to neko iskustvo iz Bugarske, ako se već tako zove, ali tako. Ne znam zašto se zove bugarski voz. Ne znam ni ja. Da. Koliko, mislim da sam negde pročitao da je u Bugarskoj to patentirano, a da smo mi uvezli to kao nešto što preslikali na neki bolje način. Da nismo, da, bolje da se uvezlo nešto drugo, ali eto. Da. Mediji. Da li mogu stvari da se promene u medijima i koliko je bitno da se stvari u medijima promene? Evo sada ovih dana svedoci smo da se opet skidaju neke emisije sa nekih programa televizija, da se otpuštaju neki novinari. Dakle, da li to ukazuje na činjenicu da vlast menja svoj odnos prema medijima? Pa ne mislim da se nešto drastično odnos prema medijima menja. Mislim da je taj odnos u nekom kontinuitetu loš i da kako prolazi vreme, kako se, ako hoćete, i zaoštrava malo situacija kao posljedice i protesta, verovatno i sad ove neke, da li ćemo to nazvati kriza, ali svakako da i ovi pregovori oko, i pitanje oko, da li će se izaći na izbore ili ne, i ti zahtevi, da se pokazuje očigledno neka nervoza i da se ide ka tome da se mediji što više stave pod kontrolu i da se onemogući ljudima da dođu do informacija i da jednostavno se na taj način vrši pritisak, da se širi strah, da se na svaki mogući način osigura. Da li će to onda biti fair kampanja? Neće, naravno. Ja vam kažem, kampanja ne može biti fair, barem za sada. Prvo, vi ne možete, dakle, naravno da bi bilo normalno da mediji sa nacionalnom frekvencijom, bez obzira da li je to javni servis ili su privatni, prosto ne budu instrumenti u rukama vladajuće strukture, odnosno jednog jedinog čoveka koji je zapravo vladajuća struktura ove zemlje, to je Aleksandar Vučić. To bi bilo normalno u svakoj sređenoj demokratskoj zemlji, što mi nismo. I ja nemam tu velikih nada, čak ni u pogledu javnog servisa. Vi prosto onog momenta kad vi imate medije sa nacionalnom frekvencijom koji uredno prenose predsednika države koji izgovara potpuno egzaltiran rečenicu ili reč sikter, bagro, i nemate ni jednog novinara, ni jedne televizije s nacionalnom frekvencijom koji ima potrebu moralnu, profesionalnu obavezu da iskomentariše činjenicu da je predsednik države delu svojih građana saopštio sikter, bagro, vi od tih medija ne možete očekivati apsolutno ništa. Vi možete samo reći, Bože, pa zar je moguće da je na javnom servisu umrlo novinarstvo? Tamo ga više nema. Na televiziji Pink ja odavno ne očekujem nikakvo novinarstvo i očigledno da se tu ne može ništa uraditi. Dakle, opozicija mora naći drugi način da dođe do građana, preko medija sigurno neće doći. A koji je to drugi način? Pa evo koji je to drugi način. Evo ga Istanbul. Dakle, mi ne možemo tvrditi da su u Srbiji uslovi izborni gori nego u Turskoj. Ovde još uvijek nema ni masovnih hapšenja, ni nekih drugih stvari.
Ljudi u Istanbulu su pokazali da se mogu dobiti lokalni izbori. Sad si mi reći lokalni, da, ali ne zaboravite koliko miliona. Ovaj, Istanbul ima daleko više miliona stanovnika nego cela Srbija. I ljudi su dobili po tim uslovima izbore svojim fantastičnim angažmanom, od vrata do vrata. Dakle, postoji način koji zahteva jako mnogo truda. A da li naša opozicija ima ovaj... Pa sad... Te sposobnosti kao pa ste, opozicija ako ste se već danas odlučili za bojkot, plašim se da nema. Ako ostavljate još mogućnost da ispitate na koji način bi vi mogli doći do birača upreko svemu, onda to zahteva ozbiljan rad, ali ja mislim da je on moguć. Dakle, posle Istanbula svaka tvrdnja da se ne može jednim nestvarnim angažmanom doći do nečega, po meni više ne stoji. Ali dobro, kako može predsjednik države, vidite sada ove izbori u Medveđi, šta tu opozicija radi? Da li se uopšte opozicija angažovala ili oko izbora na Kosovu, na severu Kosova? U kojoj meri se tu opozicija angažuje? Vidimo da se zaista vladajuća stranka, Srpska napredna stranka i koalicioni partneri i te kako angažuju kada su i lokalni izbori ili kada su izbori za savete mesnih zajednica. Šta radi opozicija? Evo, na primjer, u Novom Sadu, izvinite, na primjer, u Novom Sadu, koliko se vi angažujete kada su ove, ili bojkotujete? Da, mi znamo, da, evo, u Novom Sadu su nekoliko ove izbora za savete mesnih zajednica i opozicija bojkotovao. Da, da. Pa, ja sad mogu da govorim u ime Pokreta slobodnih građana. Da. Mi smo od relativno skoro vremena formirana je kancelarija u adrese Željeznička 15. Tako da mi radimo na formiranju strukture, radimo na umasovljenju, tako da kao relativno mlada kancelarija postavili smo sebi zadatak da praktično se omasovimo, organizujemo kao čvoroviće, što se kaže, i da onda možemo da bilo da dođe do jednog trenutka do odluke o bojkotu ili o neke druge odluke, znači da za bilo koju odluku, za bilo koju aktivnost treba imati neku unutrašnju internu organizaciju, treba imati planove, tako da mi smo se na neki način sada, kao govorim sad, kao Novosadska kancelarija, više posvetili tom nekom organizacionom delu. Da, naravno, vi niste ni ovaj tada bili aktivni. Ja moram da vam kažem, izbori u Lučanima su pokazali da svaki angažman opozicije, kad su samo jedni lokalni izbori u pitanju, nema nikakvog smisla. Jer vi ne možete na jednom mestu, vi nemate nikakve šanse. Protiv crnih džipova, protiv državne sekretarke Ministarstva unutrašnjih poslova koje sedi u opštini, dakle, vi ste prosto nemoćni. Na nivou cele države situacija je drugačija, jer crnih džipova ipak ima ograničen broj. A pošto je Vučić odlučio da bude predsednik svega i svačega, i do Saveta mesnih zajednica, i pošto on može da pošalje dovoljno ljudi koji jako zastrašujuće izgledaju, voze se u zastrašujućim džipovima bez tablica, da zaplaši taj narod, onda šta vi tu možete raditi? Da stučete? Teško. Možda skupite snagu, ali ja ne mislim da je tuča rešenje. Da. Dakle, to je nešto gde ste vi potpuno nemoćni i gde možete samo da se nadate, ja sam čak i uverena, da narod koji je tome izložen razume šta se dešava i onog momenta kad vi budete bili u mogućnosti da ga ubedite da nema razloga za strah, taj narod zna kako će glasati. Da, ali evo, već su nam gostali predstavnici nekih opozicionih stranaka koji su izjavili da definitivno su se odlučili za bojkot. Šta vi mislite, da li taj bojkot u kom smislu može da uspe? Šta bojkot menja u Srbiji? Šta posle bojkota? I na koji način, kako će izgledati ovaj ta kampanja za bojkot? Da. Pa ja vam ne mogu ovog trenutka dati odgovor na to pitanje. Ono što je sigurno je da
postoje brojni argumenti za bojkot i naravno da niko ne bi želeo da učestvuje na parlamentarnim izborima koji bi izgledali kao izbori u Severnoj Koreji, gde smo imali 99,8% izlaznost, gde je bio praktično jedan kandidat i to zaista jeste besmisleno. S druge strane, postoje i neki argumenti i upravo pitanja onima koji su se već sada odlučili za bojkot, koji su to, šta će se desiti posle, da li će se čekati da se na nekim sledećim izborima, jer definitivno postoji, koliko sam ja shvatio, opredeljenje da se jednog dana u nekom trenutku izađe na izbore. Drugi scenario bi bio katastrofalan. Znači da se ipak izađe na izbore i da li će neki sledeći izbori biti organizovani u drugoj atmosferi od praktično istih postojećih ljudi koji su na vlasti ili Vučićevog režima. Znači, postoje brojni argumenti za, protiv, tako da, kažem, to su sve stvari za koje, eto, Pokret slobodnih građana još uvek nije doneo tu konačnu odluku i ostavili smo prostora da se još uvek proba uticati na unapređenje. Da, godine prolaze, ali tako, sad vi ste rekli do nekih sledećih, da li redovnih ili vanrednih izbora, za to vreme ljudi napuštaju Srbiju, mislim, da li je to rešenje? Sad ću da kažem jednu jeres, verovatno, koja se neće dopasti mnogima. Ja prvo pripadam onima koji misle da ni pod kojim uslovima ne treba na svakom mestu bojkotovati lokalne izbore. Ja mislim da su lokalni izbori nešto potpuno drugačije od republičkih izbora i reću mi zašto. Na lokalnim izborima nebitna je televizija s nacionalnom frekvencijom. To je sredina u kojima se ljudi poznaju. I ja bih bila sklona da apelujem na sve one koji mogu da se organizuju u lokalnim sredinama, da se organizuju i pokušaju da osvoje lokalnu vlast. Ili pokušaju da makar znače nešto unutar te lokalne vlasti. Prvo zato što mislim da će građanima u tim sredinama biti lakše. Druge strane, ja ću podsjetiti sve one koji uporno vuku analogije sa 90-ima, iako ovo nisu 90-te, da smo mi 2000-te borili se na izborima protiv Miloševića u momentu kad smo držali najznačajnije lokalne opštine u Srbiji i kad smo imali fantastičnu logističku, informacionu i svaku drugu podršku iz tih lokalnih sredina. Dakle, mi nismo bili outsideri koji sede na ulici i odatle planiraju kako da smene Miloševića. Mi smo zaista imali jednu jako, jako dobru infrastrukturu širom Srbije koja je pomogla da se to uradi. Prema tome, ja mislim da zaista bi bilo pogubno za opoziciju da se bojkotuju lokalni izbori, jer dobar deo uslova koji stoji na republičkim izborima u smislu ne stoji na lokalu. Što se tiče republičkih izbora, ja priznam da u svu svest da izbori nisu fair, u svu svest emotivno, da je to poniženje pristati na takve izbore, da nema razloga. Ja prvo ne slažem se da ti izbori neće biti legitimni. Ako opozicija ne učestvuje, oni će biti legitimni zato što im je vreme po zakonu. Dakle, oni su sigurno legitimni. I zato što će možda neke opozicijone stranke izaći. Oni su sigurno legitimni jer su zakonski. Oni mogu ne biti legalni ako mi možemo da dokažemo gde je sve prekršen izborni zakon. Ja bih volela da svi koji su danas, i to sam očekivala kako je ko ulazi u bojkot, da saopšti javnosti, u redu, ja sam od danas u bojkotu, ovo ja kao stranka radim do izbora, a ovo radim dan posle izbora. Dakle, svaka odluka podrazumeva neku aktivnost. Ja ako kažem, ja nisam u bojkotu, ja od danas do izbora agitujem za te izbore, dan posle izbora gledam šta mogu ili ne mogu da uradim u parlamentu. Dakle, zna se šta radim. I drugo, ako bojkotujem, ja ne znam šta ko radi. Da.
Dakle, stalno se viče, imat ćemo neku građansku neposlušnost. Koju neposlušnost? Ko će da izazove? Kako će da izazove? Prosto ne znam. Volila bih da vidim taj scenario meni lično, ne kao, sad nema veze sa savetom pokreta slobodnih građana, meni lično je nejasno šta će se tog momenta desiti i to kod mene izaziva određenu vrstu nelagode. A pretpostavljam da ja nisam jedina koja izaziva određenu vrstu nelagode. Da, ovo malo pre što ste ovaj spomenuli koliko su važni lokalni izbori, pre nekoliko dana smo imali uključenje ove gledalca i Šapca vam pitao da li ćete onda predati Šabac, je li tako? Ili, na primjer, Paraćin, gradove gde je opozicija na vlasti. Ali ovo što ste malo pre isto spomenuli, da li će imati legitimitet ili ne, neke opozicione stranke, dobro, neki kažu da nisu opozicione stranke, ali te stranke ne participiraju ili delom participiraju vlasti, ne najavljuju bojkot, nego i kažu da bi trebalo i da će verovatno učestvovati na izborima. I to će već na neki način u tako obaj... Ne, ali ja vam kažem, ko učestvuje prvo? Ja ne verujem da se može oboriti izlaznost iz istog razloga. Dakle, mi uvek kad pričamo o izborima, posebno među intelektualcima, onda se razmišlja o tome kako će se ponašati Beogradska opština Vračar, Stari grad i eventualno Savski venac. I verovatno neka Novosavska opština, ja se izvinjavam što ovog momenta ne umem da navedem ime, ali jasno je na što mislim. Stari grad, jedna je opština u Novom Sadu, mi nažalost imamo samo jednu opštinu. Mi uopšte ne razumemo šta znači bojkot u malom mestu gde se tačno zna po imence ko je izašao, ko nije izašao. I zna se na koji se način može pretiti, može kazniti onaj koji nije izašao. Dakle, vi ne možete očekivati od ljudi u Srbiji koje vi ne možete da zaštitite, kojima ne možete da pomognete, da će da se izlože gubitku radnog mesta ili nečem drugom, zato da bi bojkotovali izbore. Prosto, to nije logično. Dakle, vi ćete imati bojkote tamo gde, eto, postoji ta neka akumulacija. To je prvi, to je problem. Pri čemu? Čak i ta izlaznost nije važna. Ovog momenta u Albaniji, ako se ja ne varam, Rama vlada Albanijom sa nekih 13%. 24% je izašlo na izbore. On je dobio nešto malo preko većine, to je dakle 13%. Ja ne vidim se neko zbog toga uzbuđuje i ne vidim se nešto desilo. Dakle, to jeste strašno ozbiljan problem što, pričem, bojkotovali smo izbore 97. Dakle, ja sam ovo je drugi, treći bojkot. Pa nismo baš, Bog zna šta, postigli. Završili smo s bombardovanjem. Bojkotovali smo Ustav, donošenje Ustava, čitam jedan iz stranaka, pa su oni slagali da je bilo preko 50%. Dakle, vi u bojkotu, gde vi ne kontrolišete čak ni brojanje, mi nikad nećemo saznati koliko je ljudi bilo na bojkotovanim izborima, jer nećemo imati ni posmatrače da makar izbrojimo koliko je došlo. Ako Vučić odluči da nas bude 99% glasali, bit će nas 99%. Tako da, puno ima tu, zaista ima pitanja po meni, legitimnih o kojima bi se moralo razgovarati. Ja se plašim da ljudi se odlučuju za bojkot emotivno. I zaista, kad čujete i vidite predsednika na način na koji se on vama obraća, koji vas ponižava, vi kažete, pa ja sa tobom, vama, neću da imam ništa. Neću da ulazim uopšte u bilo kakav odnos. Dakle, to jeste prirodna ljudska emotivna reakcija. Ali pošto mi nismo samo emotivne osobe, nego smo i pragmatične osobe, onda se čovjek pita u redu, šta ćemo onda? I ja bih volela da dođemo do tih odgovora. Ali malo pre kad ste spominjali te neke izborne godine, da se setimo i 2012. kada je ipak postala neka vrsta bojkota, a taj bojkot se zove Beli listići, dakle, tada nisu stranke pozivale na bojkot, nego su pojedinci, jel tako, rešili da na neki način... Dobro, sad stranke i pojedince, ali tada su pojedinci i to viđeniji, jel tako, ljudi u Srbiji pozivali na bojkot tih izbora, zapravo, da li to možemo nazvati bojkotom ili jednostavno pokazali su želju da kazne Demokratsku stranku i da se na neki način promeni vlast. Pa upravo je to još jedan u nizu argumenata. Profesorka je iznela dosta argumenata zbog kojih dobro vredi još jednom razmisliti o
trenutnom proglašenju bojkota. Upravo je i to što ste rekli vezano za bele listiće, još jedan od argumenata da i ti bele listići u suštini nisu, ne da nisu postigli nikakav kao svojevrstan vid bojkota, ne da nisu postigli rezultat, nego je praktično situacija bila još gora i na neki način su zakomplikovali. Da, kažemo, oni su doprinuli bele listiće, neki kažu da su bele listići doprinuli da Tomislav Nikolić pobedi i da pobedi Srpska napredna stranka. Ako pogledate rezultate tih izbora, ja naravno nisam sigurna. Dakle, kao neko ko je zagovarao beli listići, meni bi u stvari trebalo da imponuje da su beli listići nečemu doprineli. Ja mislim da je procenat belih listića bio ne uopšte mnogo veći od onoga koliko je normalno nevažećih listića. Dakle, ja mislim da je naš uticaj bio daleko manji nego što nas se pripisuje. Volila bi da je bio veći. Međutim, beli listići nisu bili bojkot izbora. Dobro. Oni su prosto bili poziv na izlazak. Beli listići su bili zapravo ja bih rekla poslednji očajnički pokušaj jedne grupe ljudi da natera Demokratsku stranku da odustane od čitavih niza oblika ponašanja koje su Srbiju vodili na pogrešnu stranu. Što najlepše, vi danas kad slušate čak i predsednika Tadića, on će vam reći gde je sve grešio. Dakle, mi jesmo bili u pravu tvrdeći da oni zaista greše. Ja sam očekivala, moja vizija efekta belih listića je trebalo da bude, a ne samo moja, totalna transformacija Demokratske stranke do 2014. Totalna transformacija kada bi po meni Demokratska stranka mogla ponovo dobiti izbore. Nažalost, Demokratska stranka nije pokazala želju da se na bilo koji način promeni, da se na bilo koji način ogradi od onoga zbog čega je izgubila izbore, ne na belim listićima, nego na ljudima koji nisu glasali za nju. E, i pokazalo tu se je, da se Demokratska stranka raspala, zapravo, da. Tu je zapravo, priznajem sebi da beli listići nisu postigli taj efekat, jer Demokratska stranka nas nije razumela. Ali profesor, da li mislite ovo što je sada rekla profesor Katurelić, da li sada taj bojkot može da utiče da Srpska napredna stranka se promeni, da promeni svoj odnos, da kao, evo sada građani hoće da bojkotuju izbore, sad mi nešto treba da menjamo. Pa, mislim da se ta paralela ne može izvući, da je suštinski drugačija potpuno situacija i da onda u suštini tada beli listići jesu bili usmereni protiv postojeće vlasti. Danas bi mogli da kažemo da je danas to bivša vlast, mada su mnogi pojedinci vrlo brzo preleteli i participiraju i tekako i čine sadašnji establishment, dok je ovaj sada bojkot praktično na neki način neko meni to deluje kao nekako neka predaja bez borbe. Ali da li se vladajuća stranka plaši bojkota? Da li se Aleksandar Vučić, predsednik, plaši bojkota? Kako oni doživljavaju tu najavu bojkota? On se ne plaši ničega, on je potpuno svesan da možda napravi u Srbiji onoliko stranaka koliko poželi da napravi i sve će on izaći na izbore. Dakle, on nema... On je čovek apsolutni gospodar Srbije i to jeste naš ozbiljan problem. Prema tome, nema on strahova nikakvih. Dobro, a sad ovo što su predložili Čedomir Jovanović i Boško Obradović, prelazna vlada, sećamo se da je bilo takvih predloga i 90-ih, nikada nismo, koliko se ja sećam, doživeli da u Srbiji imamo neku prelaznu vladu ili vladu nacionalnog spasa. Dakle, da li vi mislite da je tako nešto u ovom momentu moguće u Srbiji? Evo, profesore, vi, pa će posle profesore kada. Realno ne. I da li bi to promenilo, stvari? Ja se slažem sa time da je trenutno Vučić jedini pravi, istinski gospodar, čovek koji se pita za sve, tako da suštinski mislim da je nemoguće bilo šta. Čak i kada bi se formirala neka prelazna vlada, pa da bi se kada bi se to nešto izvalo prelazna vlada. I ko bi uopšte ušao u tu prelaznu vladu, po kom kriteriju bi se to... I ponovo bi ta vlada morala da pita za svaku sitnicu i za neke stvari koje
apsolutno nisu u nadležnosti predsjednika. Dakle, ja mislim da to čak i nije tako loša ideja, samo je ona, nažalost, neostvariva. Dakle, ta prelazna vlada ne bi morala da radi ništa drugo, nego da predsjednika Vučića stavi u ustavne okvire. I kad bi to uspelo, i kad bi Ustavni sud profunkcionisao zato što postoji prelazna vlada, i kad bi tužilaštvo profunkcionisao zato što postoji prelazna vlada, za 6 meseci bi ova zemlja bila dovedena u poziciju, a mogla se održati izbori. Dakle, u tom kontekstu, mi zaista, dakle, u ovoj zemlji, na sve ove uslove kojima mi pričamo, dakle, nama mora da proradi tužilaštvo, mora da proradi sudstvo, mora da proradi policija, i ja bih volao da proradi Ustavni sud. I kad bi te 4 institucije radile i kad bi i naterale vlastodržce da poštuju zakone, uključuju izborni zakon, mi ne bi imali o čemu da pričamo. Dakle, to je suština priče, kako se to može postići, ja zaista ne znam, ne verujem da se može postići bojkotom. Da li mogu ovi predstavnici međunarodne zajednice možda da... E, to je sad pitanje na koje ja ne umem da vam odgovorim. Utiču da tako nešto se desi, da, u Srbiji. Ali mi uključujemo i naše poštovane ili dragi gledalce, evo, možete da se uključite ovaj razgovor. Već nekoliko nedelja unazad govorimo o izborima i bojkotu. Verovatno da ćemo to raditi i u narednim nedeljama i mesecima. Telefon već zvoni, mnogi već znaju, broj telefona 021-522-733 i evo već imamo uključenje. Dobroveče, izvalite. Dobroveče. Dobroveče, izvalite. Pozdrav vaše goste. Hvala. Ja sam protiv toga što mi pričaju. Pre svega zašto, mislim. Dok oni misle da pregovaraju sa vlašćom, dokle? Do izbora, mesec dana kad bude, treba najmanje 6 meseci da bude oslobođeni mediji, da može opozicija ravnopravno da nastupa na izbore. Ovo, najveće oružje vladajućoj stranci, mediji. Bez medija ne vredi pregovarati. Shvatite da neće, što vi kažete, pa pregovarat ćemo, ima vremena, nema vremena. Znači 6 meseci treba najmanje opoziciji da bude zastupljena na televiziji da bi mogla da izađe na izbore. Da ih narod zapazi, da ih čuje. Hvala vam. Evo, neprekidno govorimo o tome da su mediji jako važni. I da li bi bilo dovoljno 6 meseci samo, je li tako? Malo pre smo o tome govorili, ali evo da ponovimo zbog ovog gledalca. Ja mislim da bi mi bilo dovoljno 24 sata i 4 ozbiljna tužioca da saopšte Srbina javnosti nisu šta se u ovoj zemlji dešava. Dakle, zaista mislim da bi to bilo dovoljno, ali pitanje je da li to može se uraditi. Da. Ponovo imamo nekoga na vezi. Dobroveče, izvolite. Halo. Dobroveče, izvolite. Dobroveče. Dobroveče. Pa samo da se javim u vezi ove rasprave, pa znate šta, to se samo rasprava vodi između opozicije da se sluši Vučić. Znači, opozicija se sve ujedinila oko toga. Znači, nema nikakvog programa koji su izneli da kažu mi nudimo to, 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 nego je sad samo pitanje bojkota ili izaći ili ne izaći. Ali, znate šta, Vučić uvek izlazi za nečim novim. On ponudi ovo ono narodu i narod, naravno, gleda to, jer on ima i televiziju, jasno je. Mediji nisu otvoreni odavno i tačno je što je ovaj prethodni gospodin rekao, 6 meseci mora da budu otvoreni mediji, da bi se moglo jasno razgovarati. Međutim, osnovni cilj svega je što opozicija nije izašla sa nekim jasnim programom. Oni samo razgovaraju o uslovima izaći, ne izaći. I podržavaju. Zavišno je rekla da na ove izbore lokalne trebalo bi izaći, jer zašto ovaj narod da trpi na lokalu, jer oni se ipak poznaju i trebalo bi možda te izbore ne blokirati.
Da. Hvala vam što nas gledate. Evo, mi svaki put kad nam gostuju predstavnici nekih opozicionih stranaka ili uopšte stranaka, pitamo za program jer kao da smo zaboravili. Dakle, nekako su stranke ranije 90-ih bile definisane po svojim programima. Mi smo imali nekoliko puta gostovanje iz vašeg pokreta i mislim da ste u... koliko ste mogli za 50 minuta i izneli vaš program. Sad imamo malo vremena, ali evo zbog gledateljke čisto da kažete. Dakle, ja mislim da smo to ponovili. Da. Ja mislim da smo to stvarno ponovili puno puta. Da. I naravno da je jedan od problema što nema medija i nema debata, pa vi ne možete ni znati šta su naši programi, jer da ima medija, onda bismo mi imali jednu debatu o socijalnom stanju, jednu debatu o sudstvu, jednu debatu o obrazovanju, nauci, i onda bi vi znali naše stavove. Naše stavovi su jasno napisani u pokretu. Mi se zalažimo za jednu građansku, socijalno odgovornu državu u kojoj je mesto u Evropskoj uniji, da sumiram. Ali ako imamo zaista još minut, imamo još desetak minuta, pa onda ću to uradim sada posle. Da, kažete. Dakle, mene je čitav niz prijatelja iz Beograda zamolio, kad je čuo da dolazim na Kanal 9, da izrazim njihovo duboko poštovanje gospođe Maji Pavlović, duboko poštovanje za njenu borbu i duboku nadu da više nikada neće biti u prilici da prolazi kroz ovu torturu. I prosto ja ne mogu da se vratim u Beograd ako to ne izgovorim, jer mi to prijatelji neće oprostiti. Hvala vam, ja se nadam da će tako to je biti. Samo, da, to je s tim sam mogla da počnem ili da završim, da. Ali ajde, da, da ne ali bude, evo još da ne bude, da, da ne bude vremena. Dobroveče, izvolite. Dobroveče. Izvolite, gospodine. Da li je to Šabac? Htio bih samo da kažem jednu stvar. Što se tiče izbora, na izbore ne treba izlaziti. Što se tiče spiskova, te spiskove nisu uopšte biti. Postoje svaka izborna, svaka stranka ima svoju izbornu komisiju i ona tu gleda. Znači, nema problema da se tu nešto može desiti, da se oni može da upiše ko nije, zašto i sve. Nego se samo tiče medija. Što se tiče medija, mi, a bez promjena medija, mi nemamo nikakve šanse. Znači, nikakve šanse nema izlaziti na izbore. Jer oni su sad pod medijima, evo, Vučić je rekao, bez nekih zadnjih 5 miliona, njega ne zanimaju uopšte koliko ti zanat ljudi, njemu je bitno da ima. To je sve sad da vam kažem. Ja sam 97. godine bio u izbore komisije RPO-a u Šapcu. Mi smo imali izbore socijalista i opozicije. I tad, ja sam bio ispred SPO predsjednik i šta je sredstvo? Imao sam takvu torturu za banciju da su pet puta vodili u politička kola zbog toga što su oni imali platine koji su platili da izdaju na izbore. Sećamo se kako je to bilo. Ja ih gledam, gledam koga oni dok uživaju. I sada, znaš kada se dešava? Ja sam to kada uvijem zapisnik, ja sam to uvijem u zapisnik, to se uopšte nije, ni verovalo je se, to će isto i sad biti. Hvala vam, morat ću opet da vas prekinem. Meni je jako drago što nas vi redovno gledate. Ovo je gledatelj iz Šapca koji redovno gleda emisiju Otvoreni ekran. Žao mi je što moram da vas prekinem zato što smo ograničeni vremenom. Jesu to ta neka iskustva, loša iskustva sa izborima i 90-ih i posle 90-ih. Telefon ponovo zvoni, valjda ćemo moći da uključimo još jednog gledalca, ali onda ćemo morati polako da privodimo razgovor kraju. Dobroveče, izvolite. A ako bi mogo samo jedno pitanje. Može jedno. Zašto niko ovima koji su na vlasti sada? Jel me slušate? Da. Zašto niko ne postavi pitanje kako su oni 90. godina izdali teritoriji srpske zemlje, srpske teritorije, a sad se tako prave patrioti i pravdaju i drže se kao nekakvi patrioti. Dobro. Mislim, ovako me užasno ne bi, ja sam inače krajišnik i znam da su me one izadovi sad koji stavljaju. To je zanimljiva tema, evo, posvetit ćemo jednu emisiju samo tome, hvala vam, razumeli ste šta je gledalac ovaj. Razumeli smo, to je naravno, gospodin je potpuno pravo. Da. Gledateljka ili već gledalac ko se javio, nije ni bitno, zaboravila sam to da vas pitam negde na samom početku kada sam vas i pitala da su danas bili ovi razgovori sa predstavnicima vlasti, zbog čega su
razgovori, da kažem, tajni ili zatvoreni za javnost, za medije? Ko je to odlučio? Mislim, razgovore jesu inicirala nevladine organizacije, ali zašto mi ne smemo da... Ja moram da vam priznam, meni je to potpuno logično. Zato što kad razgovori ne bi bili tajni, onda bi to bio prenos iz Skupštine koji se ne može gledati, u kome nema razgovora. Dakle, onog momenta kad vi stavite kameru, svi učesnici igraju za publiku i ne vode se više razgovori. Dakle, ja prosto mislim da je to potpuno opravdano i ajde da se razumemo, nisu ta čatan pravila izmišljena, eto da bi se nasekirali građani Srbije. Ona prosto postoje zato što ako hoćete da vodite neke ozbiljne razgovore, vi morate da ih vodite bez trenutnog igranja za javnost i trenutnog zauzimanja pozicije u javnosti. Da. To je meni logično. Druga je stvar, da li su ovi razgovori koji se vode dovoljno ozbiljni da zaslužuju, da se vode po čatam pravilima, to je potpuno drugo pitanje. Da, da. Evo, došli smo do samog kraja, ja moram ovo da vas pitam, dakle, mnogo toga je u Srbiji obesmišljeno, poslednjih godina, decenija, čak i izbori, je li tako? Ali imam utisak da su obesmišljeni i protesti. Nemojte se ljutiti, vi koji ste učestvovali, koji ste organizovali te proteste, da li uopšte ima smisla, da li vi uopšte mislite i razmišljate o tome da vi možete da pozovete građane na neke proteste i da se građani odazovu i zašto bi uopšte više građani izlazili na proteste? Ajde sad bojkot, ili tako izbora, vidjet ćemo. Ali protesti kao nešto što jeste bilo i što je doprinelo, je li tako, profesorka, promenama 96. 97. na kraju krajeva i 2000. i protesti i bojkot institucija. Šta sad? Šta građani, kome više da veruje? Pa, ja mislim da itekako ima smisla i da mi sad trenutno imamo neku fazu, ajde da tako kažem, iščekivanja. Vidimo da građani prate ove, nisu tajni zatvoreni za javnost, razgovori i da svakako vidimo sa koliko entuzijazma i žara su se i vaši gledalci uključili, da i tekako iščekuju neki krajnji rezultat tih razgovora i da sasvim sigurno, ukoliko dođe do toga da se i proglasi bojkot i kada dođe do tih, nadajemo se, osmišljenih akcija koje će bojkot doneti, da će se sasvim sigurno građani priključiti, jer vidimo da je nezadovoljstvo veliko, da se afere nižu jedna za drugom, sada evo imamo ne znam koliko stadiona obećanih, to je nešto najnovije ovih dana, ne znamo samo, pošto, eto, ja sam u obrazovanju, pa znam da je svake godine sve manje đaka i studenata, kako ćemo te stadione napuniti. Pa tu sam htela da kažem, mislim, ko će vam doći na te proteste kada sada većina mladih, a boga mi i starijih, razmišljaju kako da napusti Srbiju. Ja moram da vam kažem, ja prvo mislim da nijedan protest koji nema jasan, ostvariv cilj, nema velikog smisla. I zato ovi protesti su ovako fluidni, a zato su protesti 96. bili uspešni. Dakle, protest mora da ima jasno definisan i ostvariv cilj. To je pod jedan. A sve mimo toga je pitanje samo kad će se energija iscrpiti. Ali ono što je bilo 96. i 2000. prvo su bili izbori, pa su bili protesti. Imali smo protest da bi da se priznali rezultati. Imali smo jasan i ostvariv cilj koji sada, nažalost, nemamo. I sad je prosto pitanje, dakle, a vlast može da vas pusti, šetate ulicama beskrajno. Da. Telefon zvoni, ali očigledno da režija neće dopustiti da se uključi još jedan gledalac, zato što smo došli do samog kraja. Ja vam se zahvaljujem što ste večeras bili gosti u emisiji Otvoreni ekran i vama se posebno zahvaljujem zbog ove podrške našoj televiziji. Hvala veliko. Hvala. I naravno vašim prijateljima. Doći ćemo i kad se približi izbori. Nadam se da ćemo imati ove prilike da se družimo ponovo sa vama. Poštovani gledalci, hvala vam što ste nas i večeras gledali. Približavamo se, je li tako, kraju nedelje. Ja vam samo predlažem da i dalje ostanete uz program televizije Kanal 9, a mi ćemo se videti sledećeg utorka. Laku noć.